17. april 2011. nedelja, Ledinci i Svetislav Stevanović zvani Limeni sa svojim menadžerom Jovanom Anđelićem. Rade se snimci za reality show Faca na TV Vojvodini 1. Pa eto, imamo neko takmičenje, tu je neki Jovan Antonijević, dvoimenjak, pa takmičimo se, ja se nadam da ćemo pobediti. Pa i Jovana, i Marka, Janka i Pere, Pavla, idemo do finala. Do finala, 100%. A reci mi šta bi ono za Amidžu? Za Amidžu? Pa idemo u utorak u 21:30 počinje emisija Amidžić show. U stvari to će biti Limeni show. Da, bome. I Jovan show. I bit će i Ceca. Da, bome. Svi ćemo biti na okupu. Znači idemo kod Amidža show u utorak. Prognoze, pobedit ćemo i tamo. I tamo ćemo pobediti. Cela planeta će nas vidjeti. Tako je. Evo, čuli ste moga trenera kako hrabro najavljuje pobedu protiv Jovana, protiv svih u Faci i kako ćemo da se pojavimo u Amidži showu. Eto je tu da krunišemo ovo naše poznanstvo i prijateljstvo sa našom menadžerkom za Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku, Svetlanom Cecom Hrenek. I evo kako smo se upoznali ovde i sastavili. I danas ćemo pobediti u Ledincima isto. Tako ćemo se i rastati. S pobedom u Ledincima ovde. Domaća ekipa će pobediti u Ledincima. Tako je, evo. Biću na njihovoj klupi, vidjet ćeš.